Kada kažemo PR, onda nekako u Srbiji se čini da svaki drugi čovek obavlja ovu dužnost ili nam bar tako izgleda. Međutim, dakle, posao PR menadžera je izuzetno ozbiljan i dakle, podrazumeva veliku posvećenost i veliko poznavanje određenih oblasti rada. Mi govorimo na ovu temu, pravimo neku distinkciju dakle, između novinarstva i odnosa sa javnošću, ali i dakle, pričamo o Beogradu, zapravo možemo da se pozabavimo i time kakav Beograd ima PR kod nas i šire. Bora Miljanović je sa nama u studiju emisije za Beograd i mi ćemo govoriti o ovoj temi. Dobro došao. Dobro dan vama i vašim gledaocima. Kako si se ti pre svega dakle, odlučio za PR? Znamo te, znaju te ljudi iz novinarskih krugova, ali u jednom trenutku dakle, praviš taj neki korak dalje. Pa ja sam negde tamo 2001. 2002. godine malo se zamorio, ja sam tada radio neko političko novinarstvo, rano sam krenuo time se bavim i na BK televiziji sam prošao dosta toga, radio sam neke prve okrugle stolove, političke i tako. I onda u nekom trenutku to već malo postalo da biva teže, pogotovo to je ono vreme pred 5. oktobar. Previranje razno. Tako je. I ja sam tad počeo se bavim PR. Počeo sam bavim PR-om tako što sam shvatio da ja želim da nekako budem svoj. Da imam svoju neku priču, svoj neki tim, na kraju dana svoj neki biznis. A to u novinarstvu nije moglo ili je bilo teško kao i dan danas, znači za novinarstvo ipak treba i značajna investicija i ozbiljan tim koji će to da radi, a ja tad u tom trenutku nisam imao i potpuno sam onako iz novinarstva prešao u PR želeći da se bavim privatnim biznisom. Tada 2002. godine kad smo napravili agenciju još nije postojao PR tako razvijen, postojalo je par stručnjaka, ali nije bila agencija. I ja sam bio jedan od prvih koji je onako negde video da to može da bude dobar biznis, dobra agencija. Dogovorio se sa tadašnjim direktorom i vlasnikom licence Mekan Eriksonu da napravimo PR agenciju i tako je to krenulo sa pozajmljenih $400. Dobro, dakle moralo se nešto rizikovati da bi se očekivali uspesi. Pa da, bilo je dosta rizično tada jer sam ja imao dobre neke plate pre toga kad radite na poziciji PR-a, pre toga radio sam kod Bogoljuba Karića, pa sam posle bio kod prestolonastika Aleksandra u Kraljevskom dvoru, ja sam bio tamo prvi koji je postavljao službu za odnose s javnošću i onda sve to tako ostavite i kažete, čekaj, sad idem iz nule i ako bude, bude, ako ne bude, džabe smo krečili, ali ispostavilo se da je bilo, da je dobro to bio pravi moment, da smo mi dobro radili tu na početku, naročito, iako nismo puno imali iskustva sa agencijskim PR-om, jer tad to kod nas nije postojalo, ali smo uspeli da napravimo dobru agenciju, stabilnu agenciju koja je i dan danas, posle skoro 15 godina, je dalje jedno od najboljih, a kaže PR društvo ove godine i najbolje. E, da, da. I to je posebno priznanje koje ste dobili pre izvesnog vremena. Jeste, to je PR društvo Srbije, postoji kod nas desetak i više godina i ono je jedino, da kažem, relevantno to neko takmičenje koje mi imamo u Srbiji vezano za PR biznis, gde svake godine postoji žiri od 7-8 članova iz struke i tu ima i agencijskih ljudi, i ljudi iz biznisa, iz privrede, ima i ljudi iz PR-a koji se bave državnim državnih ustanova iz javnih institucija. I onda taj žiri u 12-13 kategorija bira najbolje radove. Ove godine je bilo 87 prijavljenih radova. Mi smo sa 9 radova ušli u finale, od tih 9, 3 su pobedila i sve što smo postigli, dobili smo i titul agencije godine. Kad kažeš radova, šta zapravo to znači? Pa to su projekti, odnosno PR kampanje, PR kampanje ili PR projekti za klijente koji nekad traju godinu dana. Recimo, mi smo dobili za u kategoriji velikih korporativnih preduzeća, jer smo radili 10 godina, cele godine smo radili proslavu za Rosu. I to je bila velika kampanja koja je trajala cele godine i na osnovu toga i uopšte na toj kampanji smo dobili za tu kategoriju. Imali smo i kategoriju za krizne komunikacije, imali smo kategoriju za društveno odgovorno poslovanje, za Deleuze, za jednu njihovu veliku akciju koju radi. I kada dođu neki novi mladi ljudi ili pak dakle, neko ko želi da se bavi PR-om, kako vidiš da neko ima mogućnost da napreduje, odnosno da će biti dobar radnik? To je dobro pitanje. Zanimljivo je da su žene mnogo bolje u PR-u nego muškarci. I to ne malo, nego mnogo bolje. Lakše im da pričaju. Lakše im da pričaju, više manje, ali mnogo više su fleksibilnije. Žene to mogu da jako dobro balansiraju. Jer mi smo najčešće ono što se kaže između čekića i nakovnja. S jedne strane imate klijente, s druge strane imate medije ili neke druge ciljne javnosti sa kojima treba da se komunicira. I najčešće te
s jedne strane klijenti, s druge strane javnosti, nisu uvek u saglasnosti oko toga šta je dobro, šta nije, šta kompanija dobro radi ili ne, a onda mi tu moramo da balansiramo i da gradimo komunikaciju. Jer to što mi radimo, to ne može preko noći, da to nije klasičan marketing gde vi možete zakupiti i sa određenom količinom para, vi možete stalno govoriti sam ja dobar, bez obzira da li ja jesam ili nisam. U PR-u to ne funkcioniše tako, u PR-u stvarno morate dugi niz vremena da radite na uspostavljanju komunikacije, razumevanja i na kraju odobravanja sa strane određenih nekih javnosti. Da, ali čini se da ipak te neke osobine nekoga ko okrene telefon ili se vidi sa nekim od klijenata ili oglašivača, nekako čini se da prevladaju, odnosno da su presudne, kako će neko saopštiti vest, koliko će biti dug u priči, da li će tačno reći informacije toliko da ne oduzme mnogo vremena. Nekako se čini da su to važne stavke koje jedan PR mora da ima. Pa to vam je kao i svakom drugom poslu. Ako neko ima dara za određeni posao, on će mnogo lakše da savlada. Da, gradivo. Gradivo i da bude dobar u tome. Naravno, ne kažemo da je samo talenat bitan kod nas, ali ako je čovjek ekstravertan, ako čovjek voli komunikaciju, ako čovjek ima stila, ako ima osjećaja, on će mnogo lakše da bude dobar PR nego neko ko nije taj tip. I to, malo pre ste me pitali, prvo pitanje nisam do kraja odgovorio, kako biramo? Dakle, postoje nekoliko stvari koje su jako bitne. To je naravno kako neko piše, odnosno obrazovanje, da li govori strani jezik. Dakle, to ne može lako da se nauči, za to treba vremena. Ali sledeća komponenta jako bitna jeste to kakav je čovek, odnosno da li on ima kapaciteta da brzo uči. Pa čak i ako neke stvari ne zna ili ako PR-a vrlo malo zna, ali ako vi vidite da je on spreman da uči, da se usavršava, on može da bude dobar komunikator, dobar PR. Zašto? Jer se naša profesija tako brzo menja. Da vi sada, ako ste i u ovom trenutku neko ko zna neke stvari u PR-u, ne znači da će za 2 ili 3 godine da bude tako dobar u tome, jer se menja. Jer mi smo, recimo, pre samo nekoliko godina uticaj interneta na naše poslove nije bio toliko veliki. Sada, za ono što mi radimo, je gotovo 50-50 i poznavanje komunikacije putem društvenih mreža, a to sve pre 2 ili 3 godine nije toliko bilo bitno. I kada sam primao nekog pre 3 godine, nisam toliko obraćao pažnju na tome kakav je on, koliko on digitalno pismen. Sada je to bitno. Ko zna za 2-3 godine šta će biti i to za ljude koji u ovom trenutku možda ne znaju ono osnove PR-a, ne znaju baš sve o tome ili čak ne znaju media relations, što je jedno vreme bilo kao must imati u ovom našem poslu, sad više to toliko nije bitno. Ne zbog toga što nam ne trebaju mediji, naravno komunikacija s medijima i dalje postoji, ali postoje i neki drugi kanali koji sada počinju da bivaju sve bitniji i značajniji za dobru komunikaciju. Jesu li društvene mreže, odnosno dakle ta internet oglašavanja sada nekako najzastupljenija? Pa nisu još uvijek najzastupljenija, ali ih ima značajno više. Dakle, mi sa klijentima sa kojima radimo najčešće i dalje je to klasičan media relations, ali više nije samo to i nije jedino. Internet sa različitim sada kanalima komunikacije putem interneta, ni to više nije samo ajmo internet. Dakle, društvene mreže su jedna stvar. Mi sad smo prošle godine otvorili The Content Studio, prvi u Srbiji, i bavimo se content marketingom. Dakle, to je neka, da kako kažemo, sledeća faza razvoja ovog našeg posla, jer gledamo trendove koje dolaze sa zapada, iz Amerike, tamo sve velike kompanije počinju da bivaju i medijske kuće. Počinju da shvataju da ta publika koja je njima bitna, to su njihovi kupci. I sa tim kupcima oni mogu da komuniciraju kao i do sada preko posrednika, preko medija, ali shvataju da sa tehnologijom koja dolazi, sa internetom, sa društvenim mrežama kojima omogućava da komuniciraju brzo i jeftino, oni mogu sami da grade svoj publiku. Faktički videoprodukcija. I videoprodukcija i produkcija sadržaja, medijskog sadržaja. Tako da vi sad imate, General Electric ima svoj sajt koji je na nivou New York Timesa, ok, naravno ne može da se meri u nekim broju novinara, kvalitetu nekih, ali po kvalitetu tema koje su bitne za General Electric su možda čak i iznad
opštih medija koje funkcionišu. Tako da, taj trend će i kod nas, sigurno, to je velika, velika priča, veliki talas koji dolazi i kod nas i mi to vidimo. Mi sad, recimo, u odnosu na samo prošlu godinu, mi sada sigurno 20% više tog nekog sadržaja direktno proizvodimo za klijente, a ne samo za medije, nego i za nešto što oni guraju kroz svoje kanale koje imaju, a koje nisu mediji. Da. Novinari i PR, plus, minus... Stalno velika dilema, ali ja to sam govorio i ranije, a pogotovo sada tvrdim da to će sve manje i manje imati... Ne mora da znači da je prednost. Ne mora da znači, tako je. I ta borba s jedne strane što nas svi ono kao, ajde sad novinari šta misle o PR-ovima, šta misle o PR-ovima, to gubi na značaju. Ne, hoću da kažem, kada se neko ranije bavio novinarstvom kao ti, autorskim radom, uredničkim, a onda posle ode u PR vode, je li to, dakle, ne... Jeste, to je jaka startna prednost. Ne, to hoću da kažem. To je startna prednost. Ne može da bude kamen spoticanja, eventualno. Ne, nikako ne može da bude kamen spoticanja. To je velika prednost, ali nije dovoljno. Jer, kažem, sad je taj, recimo, taj značaj rada sa medijima i poznavanje medija negde 50%. Ali 50% je drugih veština koje PR mora da zna u komunikaciji, a pored toga, naravno, management, moram toga neki rad sa ljudima i ostale stvari, gde vi u novinarstvu ne morate toliko da budete dobri u radu sa ljudima, jednostavno to nije toliko bitno, a u PR-u je bitno. I naravno, ako ulazite u neke agencijske vode, onda kako agencije funkcionišu, management, kako to sve najbolje postaviti, ali u svakom slučaju, moja teorija i moja priča je da će mi vrlo brzo, za narednih nekoliko godina, svi biti nekom vrstu istog izmešanog posla, i novinari, i PR-ovi, i marketinške agencije, jer to je neki trend koji ide i to će na kraju dana biti klijentima sve jedno, ko njima pravi dobar sadržaj, bitno je da taj sadržaj je čitan, gledan. Što je dobro. Pa, ja to pričam, tako da uvek ova kad ovako... Kad lamentiraju na novinarskom profesiju, ja kažem da to je zato što ne znaju šta dolazi. Isto kao što sam nekada se ja interesovao jako za novinarstvo, mislim da i sada mladi ljudi treba da razmišljaju o novinarstvu. Naravno, neće ono biti onako kao što je bilo pre 20 godina, bit će malo nekog drugačije forme, ali sve se menja. Ne samo novinarstvo, jednostavno i svi drugi poslovi se menjaju, tako će se i novinarstvo promeniti i mislim da će dobrih novinara nedostajati, odnosno će biti puno posla za dobre novinare, naravno za one novinare koji budu fleksibilni i shvataju šta je taj neki novi novinarski posao. Da. Ima li Beograd dobar PR? Mislim da, kako to kažem, iz sezone u sezonu, iz godine u godinu biva... promenljivo. Nekada bolje, nekada lošije. Ja hoću da verujem da Beograd još uvek nije došao ni približno do one faze kad je pokazao sve šta može. Vidim da se neke stvari na nivou cele zemlje menjaju vezano za komunikaciju. Ja sam sad, baš učestvujem u nekoj grupi ljudi koji su sami od sebe rešili, napravili NGO i rekli hoćemo da radimo na brendiranju Srbije. Hoćemo da bez ikakve oguplitanja države i bez ikakvih saveta postavljenih od ozgo, mi evo koji smo u struci, tu je jedna profesorka, neki ljudi koji su napravili zanimljive neke festivale, ajmo da mi nešto napravimo, da mi istražimo, da damo mi nešto što bi bio naš doprinos. I još ću kažem, vidim da to postoji sada i od ozgo, a ne samo od ozgo da neko od ozgo kaže ajmo pravite to. I mislim da će takve stvari da i za Beograd da se rađaju, jer jednostavno Beograd je veliki grad i činjenica da u Beogradu ima puno ljudi koji misle, koji ne mogu da se tek tako lako uteraju u ovaj ili onaj tor, što je dobro da živimo u takvom jednom gradu. Da. Hvala puno i da se nadamo, dakle, u narednim godinama i dalje takvom uspehu i, dakle, i PR-u koju voliš da radiš. Hvala, trudit ću se, ja radim ono što volim i mislim da je to glavna poruka za sve ove mlade ljude koji gledaju, ako gledaju ovu emisiju, da biraju i da se trude da se usavršavaju u onome što vole. I da se ne plaše da rizikuju da krenu tim putem. Apsolutno tačno. Hvala još jednom. Hvala vam. Najnovije vesti, nakon toga nastavljamo.